moja pjesma, pojačaj! Dobro, šta se dereš ovako rano, polako, smij se, evo sad ću pojačat. Pa pojačaj, znam da sam ja tu pjesmu napisala. Ajde pojačaj još Dobro, da znam, čujem. ti sam pisala pjesmu, dobro, hajde čujem šta si napisala, hajde, samo malo muke. U svakoj borbi, u svakom danu, one ponosno stoje, to su žene sa Balkana. Sama pjesma ubija. Prozoru, Šta je, sestro? te ti men reci, hoćemo mi ići dole na svoj kuć malo? Pa ne znam, nešto sam razmišljao, hoćemo li neću, nemam pojma, ne znam. Šta je razmišljao? Pa nemaš šta razmišljat. Niko se ne udaje, niko se ne ženi. Ne moraš nikom davat para. Hajde idemo malo. Pa nije radi para. A pa dobio sam ono kak se kaže. Eine Nacht Geld. Nije eine Nachtgeld, nego Weihnachtsgeld. Pa rekla sam, pa ti mene učiš njemački? Pa ja više od godinu dana više znam od tebe. Dobro, hajde nek bude Weihnachtsgeld po tvojim, hajde. Ne menjaj temu, reci hoćemo li ići ili nećemo. Jo, jesi novala, jesi dosadno. Pa dobro, otićemo malo na par dana. A ljubite sestra, sad daj mi malo para, pa dolazim iz Njemačke, pa šta će reći narod? Eno je stigla iz Njemačke, vid kakva je? Pa otkad ti gledaš i slušaš šta priča narod? Nikad ja nisam slušala šta priča narod, daj mi te pare i šucat. Eno, uzmi, tamo ima u mojim hlačama. Želim svima sretan put koji ide svojoj kući. Pa lako vozite, nemojte šta žurt. Kad god stignete, lijepo se provedite. Ako idete vašim roditeljima, poljubite ih, zagrute ih, recite da ih volite. I poljubite ih od mene. Eto, ljubimo se vaša. O, jesam se iskupala, jest mi bila lijepo, gluha bila. Ovo je Hotel Hilsman, ovo je zakon. S kim ti pričaš, bolan? Sama sa sebom, pa kad je mi lijepo bilo. Meni se čini tebe ova voda nije godla dobro. A ma šta nije godla? Pa pogledaj me. Ma znaš šta, vid lica, pa znaš kakva mi je koža lijepa? Ma ovo je Hotel Hilsman i to je zakon. Hoćemo li opet doći vamo? Doćemo mi opet u ovaj Hotel Hills, kako ti je tako bilo lijepo. Ama ljubite sestra, pa sestra u tebe se ovdje pravo odmorila. Ne moraš ni kuhat, ni prat, ni ništa. A da ti mi reci kad ćemo opet doći? Pa lako, doćemo ako Bog da. A pa kad više, pa da reci? Na ljeto, ne možemo sad prije nikako. A ko će čekat ljeta, gluho bilo. Ma doće sam avionom, eto sa vizerom, 20 evra i eto me opet u Hotel Hills. Gluho bilo, ja ne znam, ja se totalno izgubila. Ovdje ne piše nigdje ništa. Ma super, znaš, pravo u vrijeme. Sačekaj, imam poziv, sačekaj. Pa gdje ovo na najmoj brata gluho bilo, pa trebam ga nazvati ja? Ej, zove me sestra. Nazvat ću te ja. Šta je, sestro? Poklem, pa gdje si ti, pa gdje mi je otvor vrata, pa ja se izgubila. Pa gdje si tačno, pa jesam ti rekao na 8. spratu. Pa gdje sam? Pa znaš gdje sam? U Guzici, tu sam. Pa naravno da sam na 8. spratu, ali znaš koliko ima soba? Pa ne znam gdje sam. Dobro, ne ga lami, eto me, sad ću ja doći. Hajde požur, nemoj da te sanjam. Čekaj, evo. Pa ne ga lami, evo, ovdje smo. Evo ga, a čudo da se sjetio da imaš sestri. Pa šta se zavio tu sobu? Evo, dragi moji, došli smo kod Marije, što sam prije mjesec dana objavio za pomoć, da vidim kako stvarno živi. Evo, dragi moji, vidite stvarno da je žena u lošim uslovima živi, ali hvala dobrim ljudima da vas, dragi Bog, nagradi i vaše najmilije što ste pomogli, da možemo joj sada priključiti struju 24.12. imat će struju, ali još tu nije sve. Evo, došli smo kod naše Marije. Ona nas lijepo dočekala na stepencama. Hvala Bogu, hvala i vama. Hvala Bogu kad su ima dobri ljudi da hoće doći i da hoće lijepo progovoriti, što je najvažnije i da hoće im pomoći. Ko želi da pomogne, bit će žiro račun da se pomogne Mariji. Sad ako Bog da praznici, da ih isto obradujemo, jer stvarno treba joj pomoći. Nek se na nogama je najveća radost, nek se zdravo da se može. To jest. Da se može sebi i o sebi. Eto mogu još o sebi pa da Božić je, hvala Bogu, rekla sam, neko mi barem ne radi, rekao na Božić ako sve ostalo, rekao neka bude, ide molit se Bogu, molim se Bogu, od toga živim, od toga živim. Ništa, to od nas, ljubimo vas od srca.
Ja vas sviju, a posebno u mom Leju sve duplo. I njegovoj mami sve duplo. Dragi moji, treba se podržati klub Zmajevo srce, jer stvarno tako su me lijepo dočekali. Čista im duša, prelijepo sam se osjećao i zato molim sviju širom svijeta da podržavamo, da dođe se ovdje, da se popije kafa, jer to onda osjećaš stvarno tu ljubav i toplinu što oni šire. Eto, to od mene, ljubi vas vaš Hajbado. Dragi moji, akcija za ovu godinu je završena i hoću da se prvo zahvalim mojim jednim prijatelju Denisu da me podržava u akciji i naravno isto Dexto 5 podcast, oni isto me podržavaju za moje akcije i ako Bog da iduće godine idemo još jači. A na ovim putu hoću da svima zahvalim se što me podržavaju i čestitam svima praznici, da ste mi živi, zdravi i veseli. Želim vam od srca sve najbolje i najviše zdravlja. Ljubi vas vaš Hajbado. Brazaru, Šta je, sestro? a kad smo bili da li ti sam ništa nisi kupio? Da znaš šta sam ja sebi kupio. Aj, krijac sestre, pa ne pokaži. Možda vidiš šta sam kupio? Sad ću pokazati. Hajde da vidim. Evo šta sam ja sebi kupio, gledaj. Pa opet kupio. Došao je jedan čovjek i ovako je izvadio iz džepa i samo je me pitao bil kupio ove pape. Ja sam u njega pogledao i onda sam rekao hoću, dao sam mu para i on je meni samo rekao nema kao kusura. Ja sam rekao ostavi sebi i on je te pare uzeo, stavio u džep, tako me je grlio, plakao je. Eto, tako sam kupio pape. Pa neka si kupio, duša draga, pa trebao si i meni kupiti. Joj, ja stvarno ne znam. Pa čekaj, pa koliko tebi treba u papu? Sestra draga, hoš ti iza? Pa ja se moram šminken. Čekaj, prvo ja, pa onda ti. Muss ich gleich eine Nummer ziehen, die auf dem Arbeitsamt, dass ich ins Bad gehen kann? Meine Fresse. Pa šta ti isto? Slušajte djeca, prvo ja, pa onda idete vi. Hajde, požuri! Ama čekaj! Pa za koga se ti sređivaš sad već? I smanj tu muziku! Ti ješ mi govor da smanji muziku, ti! Neće! Ajde, otiškimo. Oho, vidi kako je se strela Ajša, tvoja sestra. Čekaj da ovo ugasim. To tetka udri! Hvala Bogu, pa čekaj, gdje si ti se tako spremna? Gluho bilo dječu, idem novu godinu slaviti. Idem u život. Pa tek sutra stani ženo, halo, kud ćeš? Eto, dragi moji, prođe i ova godina 2025. Znam da je svakom bilo teško, nikom nije bilo lako. Svako je imao svoju tugu, muku, sikiraciju, brigu. Njeko je izgubio svoje najmilije, njeko je dobio svoje najmilije. Zato želim svima u 2026. da ste mi živi i zdravi i veseli, bez tuge i muke. Jer dosta smo se namučili i napatili, dosta je bilo toga. Zato cijenite, poštujte se, širite ljubav, ne mržnju. Eto, sretna nova u 2026. Želim vam vaš Hajbado.